kažemo, Vesić je najveća džubra što postoji na svijetu. Nema veze, bio je on kod nas u demokratskom stranku. Ali prvo hoću da vam kažem Željka Mitrovića. Slaven i njega, slaven. Željko Mitrović je taj čovek sa kosicom nekrofil. To je teška optužba. Da, optužba sigurno provjerena. Drugo, ako hoće se igra samo, imam uporno snimak ćerke, aj nek me optuže, nek me uhapse. Njegov sin je udario dijete na semafor, je li tako ili nije tako? Jeste, nije pa, udario, nego je ubio. To dete je umrlo. Umrlo, pa koliko je ležao? A ja kad pljunem, neđe na Vračar, mene uhapse. Uhapse me. Ko je taj Željko Mitrović da je pod parol najveće đubre nepismeno na svijetu? Je Vučićević. Koji su sve novine sakrili na trafike. I stave na štipalj kod veša njegov Informer, on je ovako 50 santima napred, a sve druge novine su sakrivene. Kurir ne možeš da nađeš. Ne branim ja Kurir. No, ne možeš čak ni Politiku da nađeš. Ne možeš da nađeš ni Politiku, ne možeš da nađeš ni Novost, ne možeš da nađeš ništa. Zato što sam ja lično, kad sam posle pokupio Politiku, morao da je jurim po trafici. Pa ne možeš da je nađeš, zato što oni to rade. E šta on radi? On svaki dan kaže, dragi Jevo Boškić, dragi Rodiće, dragi ovaj, dragi onaj. Pa gdje mu je Gašić? Onaj dan kad je on dirigovo i sprdo se s obezbeđenjem ispred njegove televizije. Gašić lično, sva imena iz Kruševca i autobuse i registracije imam koje je poslo direktno da dođu pred Pink. Kažete da su bili spremni za provokacije i da naprave... Ne, nego su došli da pomognu i bili su prisutni tu lično ispred Pink. A umije da kaže novinarki klekni dolje da mu puši K. Je li to lijepo? Ja tako se ne ponašam nikad. Drugo, imam šta da kažem za predsjednika, ali neću. Njega štedim za kraj. Mada znam i njegov kockasti sako kad je nosio gajbu piva Jelena za Šešelja, tako da ne misle oni da nismo upućeni. Gdje mu je Kokeza? Radio je držao prodavnicu za nas i vozio pikapa. U piramidu. E, piramidu, vozio pikapa. Dao mu Šešelj lično plac za onaj hotel dolje. Kokezu je Šešelj u smislu kad je bio u Zemunu. Bio je tamo, dao mu plac, napravili su onaj, kako se zove, ono, dolje, kod Merkatora, ne zna, nija kontakt. Prešao u SNS, sad je on, pa on ne zna da šutne loptu. On s penala bi sam sebe udario u glavu. A on hoće da vodi sport i da daje pare. Mislite da preko njega znači se nas, ne samo kontra. Uzima pljačka, uzima pare preko ministra pravde, ovoga zdravstva. On se krsti i ide na operacije. Što šedi sa njim cijel dan u kafić koji neću da pomenem zbog svog prijatelja. Inače bi ga rado pomenuo. E, i znači, šta se dešava? Eto šta se dešava. Ta korupcija. Šta hoće taj Željko Mitrović? Šta hoće? Aj sve nek nas stavi u zadrugu, da budemo ispravnih mozgova. Da li je gospodin Vučić predsjednik, koji je pametan i obrazovan čovjek, da li njemu treba Vučićević da ga brani svako jutro po sat vremena, a da ni jedan novinar, ovaj voditelj u stvari, ne smije da ga prekine? Da on priča i vodi zemlju. Pa nije on ničiji potparol. Predsjednik je Vučić Aleksandar. Ministar je ovaj. Šta on brani? Šta on zastupa? Koga on zastupa? Koga on priča da ne plaća porez? Pa od čega on pravi novine, živi u Željeznik, ima kanalizaciju, nema kanalizaciju, ono. Nemoj bre da lažu bre.